negde. Srđane, ne, ne, hoću da staneš tako, jel imam tvoje slike? E, dobro. E. Ti si operisan kada? 9.4.2019. Dve godine. Znači, dve godine, tačno. Da. Kaži mi o navikama u ishrani, pomozi drugim ljudima, šta? Znači, ne možeš da jedeš meso. Ne mogu da jedem meso, ne mogu da jedem masno, ne mogu da jedem prženo, teško. Šta se događa kad pojedeš, na primer, masno, na primer? Mučnina. Prvenstveno, na miris reaguje već mučnina. Odmah. Ali, možda samo u glavi fali taj moment da bi sad pojao nešto šta sam navikao, ali zdravstveno gledano, krvna slika, način života, kvalitet, ne bi se nikad vratio u životu. Iskreno rečeno, prošli smo, dakle neki malo teži oporavak, ali da me neko pita da li bi ponovo sve to prošao zarad današnjeg osjećaja, kako izgledam i kako se osjećam. Reci mi, 5-6 puta jedeš? 5-6 puta dnevno, pomalo. Šta? Šta, na primer? Sir, salate, riba, punjevina, to mi je nešto mogu. Neće proizvode mogu, mogu povrće, mogu voće, ne jedem meso, ne jedem pekare, to teško, ugljene hidrate teške. Slatko? Mogu. ali to više nije problem tako slatko. A koliko pojedeš slatko i šta? Pojedem svaki dan. Pojedem sad svaki dan. Šta, na primer? Pa bilo šta, ne pravim neki veliki problem. A alkohol? Ne. Konzumiram već 4 godine, nikako. Ništa. I prestam da pušim, pošto sam imao problem, toko su mi čula mirisa, bila nadržena i izoštrena. Da nisam mogao više da podnesem miris cigarete, tako ne, sam nisi jedin, operacije, ostavio cigarete i od 2 godine ne palim. Ima čak i naučnih objašnjenja za to, ja sam... Znojim se, krvna slika fantastična, pritisak dobro regulisan, sve. Uživaš sa decom? Uživam u životu. Hvala ti, Srđane, hvala ti. Šta?